Dobila dijagnozu za mog najstarijeg sina da ako se ne operiše da će da oslepi. Jedina nada mu je bila u Rusiji, ja u džepu imam samo 10 evra i kažem, evo gospode, ja sam ćerka cara nebeskog, ali ja nemam, ali ti imaš i znam da ćeš se ti pobrinuti. Kako? Ne znam. Treba da skupim 6.500 maraka. Samo da znate, tada nije bilo interneta. Informacija da se upotrebi ne može da ide tako. Ja sam vezana sa 3 dece kući, najmanje mi je beba 8 meseci. Gospod se neverovatno proslavio. Ja sam dobila tačan iznos, prvi oftalmolog u Rusiji koji je tada preneo rožnjaču sa lešana živog čoveka. On kaže jednoj doktorki, ja ne znam zašto, ali ja moram da radim operaciju nad ovim detetom. Ona kaže, ali zašto doktore? Pa ja to radim svaki dan. On kaže, ne znam, ja nisam mogu cijelu noć da spavam. A meni u isto vreme otpadaju pramenovi koseni iz leđa od stresa. Na slavu Gospodu i kad se stvarno 2 operacije su radili, Gospod se fenomenalno proslavio.